Jelene. Ma ima tulum da napre... Prvo tulum, pa onda posao. Sve da razbijemo. Kao da nije ovoliko godina prošlo. Kao da smo juče iz vojske izašli. Ma možemo, Đoćeš, možemo na baš arši, možemo... Kod palate, kod palate. Kod palate. Dobro. Nurije bil radi. Pa dobro. Pitaj ga, brate, radi palate. Pa čekaj, bo, pričam, Backo, pričam, šveko, pušti me, bo. I onda jedna klauzula mora se probati. Ne, ne, pa ne kažem tebi, bo, nego Backo. Backo, moj drug, pa nešto, nešto mi, neki posao, jes. Slušaj, pa ne, ne, ne mogu, pa ne mogu sad da dođem sa ženom i djecom, pa ne, Snježana. Snježana nešto radi, a djeca škola, znaš kak ti je. Kako tvoje djeca? Šta, dobioš još jedno? A, mašala, najljepša su djeca iz mješovitih brakova. E, to i ja kažem. Važi, odlično smo se dogovorili. Ajde, doćeš ti ovamo, a doćemo i mi tamo. Doćemo, ja, Backo, ja, Backo i ja ćemo doći. Evo, govorim, Backo i ja ćemo doći tamo, Backo, moj drug. Jest, ajde, važi, važi, odlično smo dogovorili. Ajde, ajde, žije mi. Samo ti mene prati, vojne, daleko ćeš da doguraš. Čim otvorimo firmu u Bosni, idemo na Makedoniju, pa Sloveniju, Jugoslaviju, jača i sve moćnija. Ne, ne, ovo s Bosnom, ovo je kec u čelo. Da, da. Nema što, Alen će da uđe 50%. Polako, ne bi mu ja toliko dao, da mi zadržimo jedno 65-70%. Koji mi? Pa ti ja. A s čim ćeš ti da uđeš? Kako to misliš, s čim ću ja da uđem? Pitan te, s čim ćeš da uđeš? Ti mene pitaš s čim ću ja da uđem, jeli? Pa zna se s čim ja ulazim, sa idejama, sa pameću, sa energijom, kreacijom. Pazi. Backo, mislio sam da ovog puta uđeš nečim konkretnijim. Da uđem lovu za firmu u Bosni, jesi ti pri sebi? Ne lovu, ne lovu. Sve ovo što si priložio plus rad, eto to mislim, Bojne, rad. Bojne, nemoj ti da misliš, ima ko će da misli. Ti se samo opusti. Šta je se? Da. I na snimanju sam nekom, zove me kasnije. Šta mi rade, ljudi moji? Jeli, misliš sam ti ideš u Sarajevo. Dobro. Da radiš, da razradiš firmu. Dobro, može, može, Sarajevo, lep grad, nemam ništa protiv. E, pa poćeš tamo i razradit ćeš firmu Salena, eto, to sam mislio. U stvari, čekaj, ima tu jedan mali problem, ne mogu sad ide. O, poši. Da, pa snimam, brate, spot za ovu moju firmu, mislim, Vojinovu i moju. Zvaću kasnije. Ne mogu sad nigde da idem. Ova mala, što je muva, znaš. Pa nisam to još sve završio, tako da dok to ne završim, ne moram dati. Ma dobro, čekat će onaj ti. Neće čekati, vrlo složen igrač. Nisam našao ključ. Slušaj, Alen je pravi tip. E, to je najbolji tip kog sam upoznao. Alen je najbolji tip kog si ti upoznao. Ej! Alen je najbolji tip kog si ti upoznao, sram te bilo. A ja? Šta sam ja? Pa misliš da spojim dva dobra redovnja? E, pa nemoj ti ništa da ušemljuješ. Ako ćeš da me ušemljuješ, ušemljuj me s nekom ribom, a ne sa Alenom drugom iz vojske. Pazi, bogat. Pa evo idi s ovom malom, ovom, kako se zove? Nataša. Nataša, eto, idi s njom, idite u Sarajevo, budite tamo zajedno. Šta ti fali? A šta, nije još ništa bilo, jel? Ništa. Što? Pa mislim, tu sam, samo mi još jedan korak fali, ono... Onolike pare, trud, šarm i ništa. Stariješ, prijatelju. Nemoj ti da se mešaš u ono što ne znaš. Vrlo je poseban slučaj, mala je onako senzualna, senzibilna, ima neki dignitet, nije to... Ostavi ti to nekom jačem i boljem. E, slušaj. Nema prvo jačeg i boljega, drugo, Backo, nikom ništa ne ostavlja, ti jasno? Ćao, Backo. O, gde si veliki ljubavniče. Jerić, jes bio dosad? Bio sam dole, kupim sok. Vas dvojica samo cirkate Simex. Jeli, Švalerčino, šta ima novo na emotivno-erotskom frontu? Pa vidjet ćemo, još uvijek je neizvesno. E, a s kojom si od jutros? Ni s jednom. 15 dana do kraja škole, 3 jedinice. Pre mjesec dana bilo 9 komada, 6 popravio, pa to je svetski rekord. 3 keca, 2 ribe, sasvim dobar prosjek. 3 keca, ni jedna riba, nikakav prosjek. Jeli, vojni, a može neka lova za karticu? Kako karticu? Pa za mobil. Pa su ti dao preključe! Potrošila se. Šta sama se potrošila? Ajde, ne vječi, daj dečku pare, kako će... Ček. A daj dok li ti ja prošla neđelje? Dobre, kad je to bilo, čale? Šta, neđelje je jedna kartica? Dve. Dve ribe, dve kartice, normalna stvar, ajde. Ne da, ne može. Neko one tebe zovu. Pa ako si frajer, zvaće one tebe. Ajde, cici, jaši, daj dečku pare, nemoj... Ne dam, Backo, ne dam, nije stvar para, nego principa, ja ne dam. Ja sam samo pitao, ako misliš da ću da te molim, nema šans.
Taj stav mi se sviđa, mali. Tako treba. Evo ti, Bačko, ne dolazi u obzir. Ne. Pa neš ti moje djeci u moje kući dat para. Pusti ti, evo ti lova i zavrtim glavu. Samo nema da su provalili da se nešto primio. Ma ja, samo zoveš on ampasan kao... Zanimaš si imali šta novo ako treba da ti nešto pomogneš ako imaju probleme, razumeš? Tamo ti, slušaj, Backa, pa ćeš prođeš ko i on. Vrati mu pare. Ma ne mogu da uvredim čovek. Vrati mu pare, ja ću ti dam, ajde. Evo ti. Čekaj, stari. Ne, stari. Ove vojnove pare ćeš da potrošiš na ovu ribu što ćeš da je otkačiš, a ove moje na ovu ribu što ćeš da je smuvaš. A ti, ponosni očaj, ako hoćeš da budeš ponosan, daj meni pare. Daj pare, ajde. Ne da dečko stalno ispašta što ti ja svađamo. Eto, tako, sad to svi imaš. Moje pare imaš, moje nove i gotovo. Deca, pa idem se spremim. Ajde, sježa me čekao film. Srčka mi miru, pa idemo zajedno, vaša. Yes. Dobar je. Mi se malo ne razume neke stvari, ali prva liga. E, jeli, Backo, ti si imao mnogo devojaka. Relativno. Pa koliko? Pa nisam vodio sad baš strogu evidenciju. Pa dobro, mislim, nekako, od prilike, ono. 400... Tako, plus minus 50. 450 žena? Aproksimativno. Pa to ne može da stane uopšte u jedan život. Sve zavisi od života. Halo, na sahrani sam. Ne mogu da pričam, čućemo se kasnije. Ko vodiš nadprosečan život kao ja, to je nije neka cifra. Čoveče, ja uopšte ne mogu da se izborim čak ni s ove dve. Pa dobro, polako, jedna po jedna, dok ne stegneš kondiciju, a onda nije neki problem. Vidi, a šta je u stvari u suštini tvoj problem? E, pazi ovako. Znači, Svetlana, to je, ona je moja prava devojka. I ona je sad mene ispalila jer sam ja bio sa Vericom. Samo zato? I sad gledaj ovo, i Verica je isto moja prava devojka. A ona je mene ispalila jer sam bio sa Svetlanom, jer sam posle išao na more i jer sam... Uopšte se nisam izjasnio da li sam s njom ili nisam i sve to. Eto. Da. A mislim, koja se tebi više sviđa? Sad gledaj ovako, meni je Svetlana onako, mislim, baš mi je... Pa Backo, slatka mi je onako, znaš. A ova druga? E pa, i Verice, kako ti kažem, i ona mi je isto... Slatka mi je mnogo, znaš. A i zna mnogo, znaš. Šta zna? Ja, mislim, zna to, kako da ti kažem, o životu, o ljubu. Da, primetio sam. Pa je, da. Mislim, i Svetlana isto to zna, znaš, ali ona nekako... Svetlana više iz knjiga nekako, znaš. Teoretski, a ova praktično. Da. Tako je. Da, razumijem, nego da. Šta bi ti sad? E, pa ja sve i da hoću sad nešto, Backo, to nema šanse, jer ona, mislim, Svetlana, da. Ona je sad sa Kjeletom. Kojim bre Kjeletom? Pa, Kjele, moj najbolji ortak. Kako tvoj najbolji ortak s tvojom devojkom? Pa koji ti je to najbolji ortak? Ma nije, ma okej okay, to skroz, šta? Ma Kjela ne može da se snađe tu uopšte, nego... I sad sam ja teo njega da pitam da on meni nju vrati. Da. A on ne bi da je vrati. On ne bi da je vrati, a meni malo truba da ga pitam i onda to tako je. E, kakav ste vi generacije. A čekaj bre, a ova tvoja, ova, šta ona kaže? Svetlana? De. Pa ona ništa ne kaže. Samo plače i recituje. Kaže... Ko je ljubio nekad, taj ne ljubi više, iz gorelog niko ne zapali. Dobro je to. Odakle je to? To je Jesenjin. Vidi, a da probamo mi s ovom iskusnom Vericom, a? Na šta Verica kaže? Kaže, pali mali i odrasti. Pa se onda javi. Idemo onda na neku logu. To nemoj moliti. Nemoj, imamo da bude još gore. Ma kako gore, samo možda bude bolje. Najgore ako staneš, pazi, zapamti. Ako staneš, onda si mrtav. Ovako ćemo mi. Idemo mi ipak na ovu recitatorku. Znaš, lepo ćeš ti nju da nazoveš, da je kaže, slušaj, ja tebe volim, ja tebe obožavam, ali nekako nisam mogao da artikulišem te svoje silne emocije, pa sam morao negde malo da se odmorim, da sredim emocije i sad sam shvatio da te obožavam. Mislim da će da prođe, pošto je mala poetična i ovako sklona patetici. Stvarno tako nekako ovako misliš, stvarno? Pa to ti ovako je ona moja stručna analiza. Kažeš 450. Šta 450? Žena. Otkud si to? Pa malo pre si mi rekao. Tako sam rekao? Pa onda je tako. Mislim, 100 gore dole, nemeljana stvari, a? Vidi, evo tebi ovo, pa izvedi ti nju na jednu lepu večeru i sve će bude u redu. Pa koji, Backo? Pa najbolje obe.
Pa neka one lupaju glavu što ti je se sekiraš. Tako? Mogu način da vas poslužim, hoćete kafu? Ne, ne, ništa, zaista ništa. Pa, jel nešto nije u redu? Naprotiv. Lepo ti ovo držiš, baš lepo. Pa tu sam, to je moj prostor. Jeste, vidi mi, knjige uredno vodiš. Baš sam zadovoljna s tobom. I Čika Vojn je zadovoljna. Bio bi još zadovoljniji kad bi znao da ga zoveš Čika Vojn. Pa zbunili ste me. Gospodin Vojn je zadovoljan sa mnom. Izvini, nisam imala nameru da zbunim, naprotiv. Nego šta sam htjela da te pitam, je li šta nam radi Banja? E, Banja je danas, hvala Bogu, u nabavci. Ah, u nabavci. A vas dvoje, mislim, kako vam ide? Pa, ne razumem šta mislite, šta vam to znači? Pa, mislim, on je onako baš sladak dečko, zar ne? Ah, zavisi od ukusa. Jao, da sam ja na tvojom mestu, baš bi bio po mom ukusu. Nešto razmišlja vas dvoje, oboje naši službenici, baš bi bilo lepo, mladi, pametni, simpatični, baš bi bilo lepo da se onako zbližite. Pa bliski smo. Stvarno? A u kom smislu? Pa brišem njegove brljotine, vadim njegove fleke, baš smo bliski. Da, nisam to mislila, nego onako van posla. To? Mm-hmm. Pa to je u cijeloj Evropi zabranjeno. A gospodin Vojn insistira na evropskom načinu poslovanja. Ma idi, beži, bogati zabrane i služa da bi se kršile. I vi me kao suvlasnik firme upućujete na to. Što da ne? Banjo je sina našeg velikog prijatelja Mitra, znaš. Divan čovek, dugogodišnji prijatelj. Inače, oficir trgovačke mornarice. I tako, kako da ti kaže, malo je zabrinut za Banja, naročito za njegovo žensko društvo. Razumeš? Ne razumem. Pa kako ne razumeš? Pa Beograd je veliki grad, metropola. Može da se zagubi dete, znaš. Ipak je on došao iz provincije. Ne deluje meni uopšte tako naivno. To ti se samo čini na prvi pogled. Odmah sam ja Banju pročitala. On je jedno krhko, nežno, osetljivo, nesigurno biće. Banja. Gospođo Snežana, pričamo li mi uopšte o istoj osobi? Ma da! I onda sam ja nekako došla do zaključka da bi bilo baš dobro da se nekako vas dvoje zbližite. On baš voli da dolazi kod vas. Ja mislim da je to zbog vaše Jelene. Zbog Jelene? Idi, beži, bogati, otkud ti to? Nije Jelena za Banja. A ja sam mislila da je on krhko, nežno i lako povredljivo stvorenje. Pa jeste, ali kakve veze moja Jelena ima sa tim? Vas dvoje ste jedno za drugo, a Jelena ti je... Jelena je principesa, Jelena čeka princa na belom konju koji naravno nikad neće doći. No, maco, ti već stigla. Pa dogovorila smo se da idemo u šoping. Pa jesmo, ali ja sam mislila malo kasnije. Ali kako vidim, ti ovde obavljaš neku drugu vrstu trgovine. Dobro, nemojmo sad o tome pred Ljiljanom. Ljiljana nema veze sa tvojom trgovinom i ja joj se ovom prilikom izvinjam. Ljiljana nema veze sa tvojom trgovinom i ja joj se ovom prilikom izvinjavam u tvoje, moje i Banjovo ime. Znači, ipak imaš nešto sa njim? Pa stvarno si neverovatna. Ja znam Vojn za ovo. Vojn i ja ne radimo ništa jedno bez drugog. Da izađem ja. Ne, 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 niku ti nećeš. Dužne smo ti objašnjenje za ovu neprijatnost. Vidiš, Ljiljana, moja mama je rešila da sredi moj emotivni život. Pa mi je onomad dovela jedača kornjačine supe i eksperta za kulturne evropske trendove. To je tako zanimljivo. Eto vidiš, a njoj nije bilo. A sada hoće da upari tebe i Banja. Misli da ja imam nešto s njim. Zašto mama lepo nisi upisala režiju, pa onda da izrežiraš sve kako tebi godi? Bože, Jelena, što izmišljaš tako iznenada i to pred Ljiljanicom? Osjećajte se kao kod kuće. Ja izmišljam! Ti izmišljaš? Zakuni se! Neću da se kunem za te gluposti. Gluposti? Pa meni nisu gluposti! Pa dokle ćeš više da se mešaš u moj život? Pa kako ne shvataš da ti nemaš prava na to? A lijepo li vas je čuti? Sa hodnika se zna da su se Čađerovićke dovatile. Šta je bilo? Vojne, ona mene nabeđuje. Aj, ona se opet meša u moj život. I u moj malo. Snježana, šta ste uradila? Šta sam ja uradila? Pitaš me šta sam ja uradila? E pa Vojne, ništa nisam uradila.
baš jutro sedim na Hitrovu, ovaj aerodrom u Londonu i mislim samo na jednu stvar. O tome kako ćete mene da vodite na ručak. Pa ne baš, nego... Niste htjeli da me vodite na ručak? Ma ne, htio sam, nego razmišljam kako da udenem ručak u silne obaveze, a bit ću samo jedan dan na proputovanju u Beogradu. Čudno. Baš čudno. Toliki milioni mi prolaze kroz ruke. U posljednje vreme čak i neke vrlo važne političke odluke su pod mojom ingerencijom, a ja razmišljam samo o jednom romantičnom ručku sa jednom Natašom u Beogradu u Baraderu. Čudno, a zaklela bih se da sam vas vidjela na semaforu kod Brankovog mosta. Koliko sat? Pola devet. Pola devet sam ja bio u Briselu i jednom sam sletao u London, tako da teško. I sve vreme dok je bilo crveno svetlo, ja sam gledala u vas. Mene je teško, ja sam bio u Briselu, ali možda neki moj dvojnik. I mahnula sam vam tako. Da, da, njemu. Pošto meni u Briselu teško, mislim, teško da bi mogao da vas vidim. Aj, niste me videli. Video sam vas. Zato što ste vi meni juče bili ceo dan pred očima, jer sam ja ceo dan razmišljao o vama. U stvari, razmišljao sam o tome šta to ja vama da donesem na poklon. No, nemojte, ja to nisam zaslužila. Služit ćete. Ja čime? Pa ne znam, vidjet ćemo. Da se javim, izvinjam se. Da. Alo, Backo, slušaj, sad sam se čuo sa Alenom. A, gospodine Čađenoviću. Pozdravite ga. Pozdravlja vas Nataša, evo, nekako me uvijek nađete s njom u društvu. Pozdraviti nju. Slušaj, trebalo bi ići sutra za Sarajevo. Da. Odmah. Ne, ne vjerujem da ću sutra putovati za New York. Ostaću još koji dan u Beogradu. Kakav New York, ješ ti lud, bo, za Sarajevo, da, Backo. Čađenoviću, čućemo se malo kasnije. Backo! Bojine, čućemo se kasnije. Bac... Gdje sam ono stao? Kod poklona. A, da, poklon. Dakle, za početak mi je odmah ovako upala u oko jedna simpatična, briljantska ogrlica. Briljanti najlepše stoje na golom telu. Da. Da, da. E, međutim, odustao sam. Odustao sam od briljanata, jer nekako nisam želeo da ispadne da ja tim briljantima kupujem vašu naklonost. I za šta ste se onda odlučili? Za jedan veoma redak poklon. Nemojte, bit će mi neprijatno. Neće, zato što će to biti poklon za poklon, jer ćete pre toga vi meni nešto da poklonite. Ali ja nisam ništa pripremila. Bojim se da ću morati da vam poklonim sve što budete htjeli. Ja sam mislio da mi poklonite to što ćemo da pređemo na ti. Samo to. Dobro, vi pređete sa mnom na ti, a ja sa vama neću. Zašto? Iz poštovanja. Mislim, ti me ne možeš da poštuješ. To je lepo, ali bi ja voleo da je tebi malo ovako, kako da kažem, stalo do mene. Stalo mi. Jeste, da. Mhm. Vidite da sam izašla sa vama. Vi ste tako neobično i prijatno društvo. Hvala. Pa da onda pređem na taj poklon. Može. Samo... To je vrlo jedinstven poklon i ne bi bilo dobro da ga ti odbiješ, jer to može da izazove, ako ozbiljne, posljedice. Dobro, neću odbiti. Sigurno si. Onda ovako, radi se o poklonu koji do sada niko sigurno nije imao i čiju vrednost ćeš ti sama da proceniš vremenom. Zvuči vrlo uzbudljivo. Dakle? Dakle... Ostavit ću sva putovanja, ostavit ću biznis, bacit ću politiku, neka tranzicija prođe u ovoj zemlji bez mene. Poklonit ću ti svoj život. Uzmi ili ostavi. Šta je, uzimaš? Samo da raščistimo jednu stvar. Ono juče, to je bio vaš dvojnik. Ja, dobro, pusti sad mene juče. Ali, mislim, ako vi imate dvojnika, onda ako ja prihvatim taj vaš poklon i sad se pojavi neki dvojnik... Ma nemam ja nikakvog dvojnika, ja sam jedinstven. A, znači to juče na semaforu... To sam bio ja. Jeste. Lutao sam ceo dan gradom. Iskupljao hrabrost da ti poklonim svoj život. I sada znaš celu istinu.
Pa gde si? Tu smo. Smatrala sam da je u redu da ga povedemo, on je ipak moj dečko. Jeste, ja sam njen dečko, ti si njoj bio dečko, ti si moj najbolji ortak. U stvari mi smo ko rod. Ja, Svetlana, nisam ovo ovako zamišljao. Ali kad je on tu, nema veze. Ajde. Ajde, upadite. Pa, ako nema veze, znači da si ravnodušan. Pa, naravno da je ravnodušan. Aleks, ti si prema njoj potpuno ravnodušan, jel da? Mislim, šta je bilo, bilo je. Kele. Kaži, Cecili. Ajde, molim te, učuti i nemoj tako da me zoveš. Uostalom, njega sam videla. Jesi li ti ravnodušan? Pa, jesam, nen. Jesi. Kele, idemo. Što si me onda zvao? Pa, zvao sam te, Svetlana, zato što sam sam kod kuće. Hteo sam da malo porazgovaramo. A gde su ti matorci? Mo, otišli ceo dan šljakaju, neće biti kod kuće. Evo, spremio sam i tekilu, kao što voliš. Pa jeste, pa svi smo drugari, što bez veze da se svađamo. Vidi, ona se u stvari zvao da nam kaže da mu je sve ovo skroz cool, jel da? Kele. Kaže. Nemoj da kenješ. Opa, znači ipak ti nije sve jedno, ljubomoran si, a ovamo evropski čovek široki shvatan. Ja sam Svetlana mislila da ćeš ti doći sama, ali sad kad je došao i ovaj ovde, ajde, dobro, nema veze. Povela sam ga u slučaju da budeš agresivan. Jeste, ja sam joj odmah rekao da nema šanse da ti budeš agresivan, pa valjda te ja poznajem. A i ona me poznaje. Možda su te vreme i patnje promenili. Koje patnje? Hoćeš da kažeš da nisi patio? Pa ne znam, izvini, jel treba? Kele, idemo. Kele, sedi. Dobre, ajde, jesam, patio sam. E, a šta ima novo? Kele, ti si tu u slučaju da bude agresivan. I grizla te je savest. Znaš koliko me grizla, kao pirana, skroz me izgrizla. Ironija, Kele, idemo. Kele, sedi. Nije te grizla savest zbog one matore zavodnice. Ona uopšte nije toliko matore. Dva puta uzastopce obnovila godinu, ima punih 25. A i viđa se sa onim Bilbijem. Sve sam se raspitala i sve znam. A, da. Rekla je još i da si smotan. Tako ti je rekla. Da li te grize savest? Ne, čekaj, znači stvarno ti je tako rekla? Pred svedocima. Da li te sad grize savest? Grize me savest. A da li si razmišljao o tome kako ja noću natrpam jastuk svojim vrelim suzama? Idem do toaleta. Razmislim. Šta sad da kažem? Moraš da kažeš da nisi, inače sam ja ispušio. Bravo, Kjela. Ali ti kažem. Ti si ga Kjela popušio svakom slučaju. Kako to misliš? Pa zato što Kjela ti jedini ne vidiš u ovoj priči da si ti zloupotrebljen. Izvini, ja uopšte nisam tako doživljala. Pa gledaj tako. Vita jela, zelen bor, čekam brzi odgovor. E pa, vita jelo, da. Neprestano sam samo o tome razmišljao. I dok si bio u Budvi? Neprestano. I želeo si da ja budem pored tebe? Stalno. A kako si me zamišljao? Pa ja Svetlana uglavnom govor. E, ljudi, da idem ja? Pa nismo još dotle stigli. Da idem. Htjela bih prvo da spoznam tvoju pravu emociju. E, stvarno idem. Moj jok, šta te boli u sedu? E, nije fair, Aleks, majke mi nije fair. A šta to nije fair? Hm? Jel fair to što te ona cimne i ti dođeš gde god, a? Kod mene. Jel to fair? A fair je to što se ja ne ljutim, u stvari bi trebao da se ljutim. E, a znaš šta nije fair? Molim. Nije fair što nisi poluteo zbog mene. To nije fair. Nije fair što me ne doživljavaš kao svog konkurenta. I to nije fair. I ajde poludi jednom ako si čovek, ajde poludi. Pa dobro, Kele, samo reci šta ti je. Evo, Kele, baš me ne biraš me, Kele. Znači, ljubomoran. Ako si ljubomoran, onda nisi ravnodušan. Ako nisi ravnodušan, onda znači da me voliš. Čist logički sled. A gde je istina, tu je i emocija. I grizla te je savest. Mhm. Patio si. Mhm. I maštao si. Mhm. I hteo si da ti budem devojka. Kakav sam ja idiot. Mhm. Uostalom, šta sam drugo i mogao da očekujem. Ej, idem ja. Ja, skroz mi je bilo cool što si poludeo zbog mene, majke mi.
Idem ja, ne moraš da me pratiš. Ko je ljubio, te ne ljubi više. Iz gorelog niko ne zapali. Puški. Mislite Jesenjim? Aha, Jesenjim. Uz te stihove sam odrastao. Obožavam rusku književnost, obožavam. Sve vaše priče nisu baš najtačnije. Kako to misliš, da ja lažem? Ne, nisam to htjela da kažem. Htjela sam samo da kažem da vi malo više maštate. Nema veze, sve vaše maštarije su poklonjene meni. Meni niko nikad nije poklonjeno toliko pažnje. Ma, to je nemoguće. Sad ti preteruješ, takvoj lepotici da nije poklonjena pažnja, to je nemoguće. Ozbiljno, pa samo onoliko koliko je potrebno da te neko odvuče u krevet. Ali, meni se ovo dopada da cijelo jedan svet ti neko pokloni iz mašta. Da neko leti iz Brisela u London, iz Londona u Beograd i da sve vreme razmišljaš šta će da ti pokloni. A onda ti pokloni sebe. I traži da ga samo oslovljavaš sa ti za uzvrat. Dobro, to je samo za početak. Znači, ja verovatno isto nekih zahteva. To kaži ti. Pa prvo da čujem ja tvoj odgovor. Prihvatam poklon. Da pređemo na ti. Konac. I hoću da budem tvoja žena. Kako to misliš? Pa ti si meni sebe poklonio i ja ti sada poklon vraćam. Hoću da budem tvoja žena, udaću se s tebe. Super. I? Odvede li je dje? Pa kako odvede li je dje kad sedim ovde s tobom? Pa reko, dogovorili ste se, pa... Šta smo se dogovorili, čoveče? Ona očekuje da ja nju oženim, e, da je oženim. Pa i meni da si sebe obećao tako i ja bi očekivao da me oženiš. Tebe da oženim. Vojne, mislim, ti jesi čovjek evropejac, ali me da preteruješ. Ko preteruje, pa? Koji te đavo ćerao da pričaš sve te priče? A znaš kako sam lepo žvaku imao? Majke mi, jedna od mojih najboljih priča do sada. Sve sam lepo složio. Pa i uspjelo je. Evo, pristala je. Šta je bre pristala? Pa ja neću se ženim bre, ej, sad u cvetu mladosti jel se ženi? Pa dobro onda je to joj reći. E, aj završim ovo sa Sarajeva, molim te. Kako da je kažem? Ne mogu tek tako da se igram s njenim emocijama. Povredit ću je. Pa onda nestani. Jednostavno se izgubiš. Evo tamo pođi za Sarajeva, završi ovaj posao. Ne, Vojne, pusti me tih tvojih čađenovičkih metoda. Čim je neka frka, onda beži, ko tvoj sin. Bože, što je dosadan ovaj. Još uvek sam na sahrani. Pa, dugačka sahrana, kremiraju čovjeka. Aj, čućemo se. Joj, ne znaš šta da radim. A što se stvarno ne bi oženio? Šta je tebi, bre? Pa što probaš, ide, ne ide. Šta? Pa da prođem tako ko ti, a? Što meni fali? Vojne, pusti me tih metoda uvaljivanja. Ti si se uvalio, pa sad i ja. Butch Cassidy i Sundance Kid skaču zajedno niz liticu. Nisam do sad, neću ni od sad, za sad. To bi te promijenilo, postao bi bolji. Dobar sam ja, meni je ovakav. Mir bračnog života. Vidao sam ja taj tvoj mir kad si pofitnesio za onom instruktorkom. Nisi mi baš ti neki marketing za porodični mir. Pa upoznaš njene, možda ima i neko nasljedstvo. Nisam se raspitio. A redovan seksualni život? Moj je redovniji od tvog, to je sigurno. A djeca? Ima li išta ljepše od djeca? Nema. Backo. Oprostit ću ti dug. Kupit ću ti mašinu za pranje. Kupit ću ti frižider. Usisivač. Peglu na paru. Dasku za peglu. I platit ću ti kompletnu svadbu. A? Ne znam. To je napredak. Ne znam, nije isto što i neću. O, napolju je provalo oblak. Ja. A što je ovo, što se ođe spava? Pšš, pusti je, nek spava. Što ođe? Aleksandar uči. Pa
Što mu ona smeta spavajući? Pa nije sam. Opa, a koja je noćas tamo? Pa Svetlana. Eli i Kele tamo? Ne, sami su. Evo da ga vidiš. Ne bi ga prepoznao, drugi dečko. Slušaj, dosta su učili. Budi ovu malu, nek pređe u svoj krevet, a ova nek ide kući, pa ima svoje roditelje. Pa ne mogu da je budim. Što? Ne govorimo. Još se nijeste pomirili? Ne. A jesam ja rekao da se pomirite? Pa ja jesam, ona neće. Može li išta u ovu kuću bez mene? Izvinite. Izvoli, Duša. Jel može jedna kafa, gorča i hladna Coca-Cola? Čekaj. Kakva bre kafa? Kakva Coca-Cola? Ja se ovdje grčim, ti mi izmišljaš kafu i Coca-Colu. Smesta da si izašla iz moje sobe. Jelenice, oni uče, pa moraš da ih razumeš. S vama, gospođo, ne razgovaram. Jelena? Šta Jelena? Šta Jelena? Šta sam ja vam ovdje, utirač? Pepeljuga? Ja vojne mogu da se iselim odavde, ako vama smeta. Svetlana, je li ima neki problema, jel te možda neko dira ovdje? Tvoja Švejca konstantno ima nešto protiv mene. Jelena, čemu je problem? Mislim, šta hoćeš ti, da ja ponovo budem nesrećan, šta? A šta sam ja ako si ti nesrećan? Ponađi, Jelena, nekog normalnog frajera i sve će biti okej. Okay. Kao što si ti našao ovu teletabistkinju. A šta si ti? Isfrustrirana, isfolirana imitacija. Šta sam ja? Imitacija, ribe, kao imaš sve, u stvari nemaš ništa. I kakav ti je onaj bivši dečko, a i on te neće. Pa dobro, znaš ti da tebe samo može da voli ovaj moj nenormalni brat? Jelena. Ne miješaj se. Uostalom, i suviše si balava da bi se ja s tobom svađala. Naređujem ti da smesta napustiš moju sobu. Da sam ja u tim tvojim poodmaklim godinama, ja bih se bar izborila da imam celu sobu. Izborila si se ti za nekoliko soba i to sa punim krevetima. A to je zato što sam lepa, ambiciozna i pametna. Ja se izvinjavam, pripametna. Molim? Pa možemo da razgovaramo samo o tvojoj knjiškoj pameti. Ali ti znaš da sam ja odlikaš i džak generacije. A to će da te uda, jel? A ne, ja se ne udajem. Ja sam emancipovana i savremena žena 21. veka. Dobro, šta mi on ovo? Pa šta me ne interesuje? Šta me ne interesuje šta si ti? Ti nešto vrediš. Ti bi bar imala dečka. Biću u sobi. I? Jel vidite šta vi meni radite, a? I kako ja sada učim? Spavaš sad posle svega? Ojde. Pa ne spavaj. Ne možeš se trpati u tuđi život, a da ne poremetiš poredak stvari. Znam, ali ovo je stvarno bilo večeras previše. I to pred svima nam. Meni si rekao da se ne mešam, a ti ćutiš. Nije na čovjeku da se meće u svađu dvije djevojčice. O, ti si mi to večeras nešto diplomatski raspoložen. Ne, moj, nijesam ja, nego Vojvoda Gavro. A, opet si se vratio Vojvod. E pa ja kada znam što ću, ja se vraćam korijenima. A, i koju nam mudrost to Vojvoda nudi za večeras? Veli, da se ne možeš trpati i uvijek omaneš ako se petljaš u tuđu politiku. Evo on, išao da pregovara s Austrijom da ga brani od Turaka. Naljutio Ruse. Išao da pregovara s Rusima, naljutio Austriju. Veli, što je meni to trebalo? I još mu knjaz Vazda da vaše ponosu zbog toga. Uopšte ne vidim tu nikakvu sličnost. Nije sličnost, Snježana, nego narvoučenije. Ne može se trpati u tuđu politiku. Pa zna, Vojno, ovo nije politika, ovo je emotivni život. Kakav je naš emotivni život? Je li u to ne treba da se mešamo? Ne, no da činimo ono što smo vas da činjeli. Pa je to neki citat od Gavra Vukovića? Nije, ovo je slobodna interpretacija. Jaaa.